Niko! Apsolutno niko! Sve devojčice od prvog do četvrtog razreda sa Balkana. Kada nađu dečka. Ovo nije hejt, ovo je sprednje. Ej, Nikola! E? Hoćeš da mi budeš dečko? Okej, da, želim. Okej, cool, vidimo se sutra u školi. Okej, čao. Sledeći dan u školi. Ej, šta radiš? Šta radiš to? Zar nismo zajedno kao dečko i devojka? Da, to je bilo juče, ali mi se više sviđa Drago. Dragomir! Ej, Dragomire! E? Ko ćeš da mi budeš dečko? Dragomire, prekini, ostavit ćete sutra kao i mene! I šta misliš? Može, što da ne? Još jedan dan kasnije. Dragomire, šta je bilo, ostavila te? Da, ostavila me! Ete, okej to, ali pitan se ko je sledeći? Izvinite, nastavniče Milane! Mogu da WC-a? What? Izgleda da su devojke uvek na kraju te koje odlučuju. Like ako se slažete.